Kao što ste najavili, Zoran Bogdanović, poznati po onom čaju Bog kao Bogdanović, je naš gost. Pa ćemo malo da u ovim zimskim danima pričamo o tim čajevima, o toj fitomedicini, o tome kako da se lečimo, kako da jačamo svoje zdravlje i imunitet prirodnim putem, a trave su čudo, to zna Zoran. Jer i u kojoj osmoj deceniji, početak osme decenije, koliko godina Zoran ima? 67. Znači u sedmoj deceniji, na pragu osme decenije, se odlično osjeća. Dobro jutro i dobrodošli, gospodine Bogdanović. Dobar dan, da vas pozdravim, da vam se zahvalim što ste me pozvali u vaš studio. Ujedno i da pozdravim sve vaše gledalce sa uverenjem i ubeđenjem i objašnjenjem da uvek će imati od mene nešto što zaista postoji u stručnoj literaturi, ali što se nalazi u prirodi i oko nas. E, dobro, i čitav život posvetio lekovitim travama, mnogo toga čuo, mnogo toga video i mnogo toga naučio. A i, Boga mi, sve to pretočio u svoje čajeve. Evo, da krenemo od ovog zimskog perioda, od tih respiratornih infekcija, pa i svakog jutra kad slušamo izveštaj iz hitne pomoći, kažu, a kod dece respiratorne infekcije, to mu dođe onako preklade, kašalj, tegobe, pa čak i, nažalost, i upale pluća. Sve to znamo šta nas u ovo vreme strefi. Paralelno i taj pritisak i hipertenzija koja nas prati, kažu, bole savremenog doba. Da, neka to bude onako uvodna i početna tema, ali već im interesenata za vas i neko je sada na direktnoj telefonskoj liniji, pa da ne čeka. Ajmo, brzo, kratko, jasno. Cilj nam je da na što veći broj pitanja odgovorimo. Ajde, čujemo vas. Halo. Dobro jutro. Dobro jutro, gospodine Veselinoviću. Nismo se čuli par meseci. Pa, bio sam bolestan upravo i sad bolujem. Pa, baš zbog toga ja sam dao inicijativu da se pojavi taj gospodin famosni travar naš. Pa bih se molio ovom putem da mi pomogne ako može šta da uzem. Naime, imam pesak u bubrezima, to je 174, a granica je nekih 5. Rade limite i biohemijske rezultate, međutim, puni bubrezi, peske i bešike. Po ovim putem bi se zahvalio, ako može da mi pomogne, da vidim šta da uzem, više ne znam koji čaj vi, sve nisam popio, haos, Bože mi napravljeno puno, hvala i prijedno. Hvala lepo. Hvala lepo. Preporučuju se neke alkalne vode, je li tako? Među, znači, jedno dvadesetak lekovitih biljaka koje su diuretik, koje služe za čišćenje bubrega, mokraćenih kanala i bešike, postoji jedna biljka, ona se zove Pirola umbelata i druga biljka se zove... U narodu poznatija kao? Kruščica. Kruščica, dobro. Ona raste na lokalitetu preko 1500 metara nadmorske visine. Znači, nema je na našem području, ima je na Vlasini i postoji naša biljka ovde, takozvani kozi rogovi, koja je veoma efikasna. E sad, ja bih vam samo... Gde da se nađe ta biljka? Kako da pomogu? Gde god hoćete tu, ona se nalazi pored reka, pored, znači, gde je vlažan teren, ali gde je ekološki čisto, to može da se ubere, svaki može da je ubere i dala je izvanredne rezultate. Ali imate vi konkretno tu biljku? Imam, kako da. Dobro. E sada, šta je najbitnije? Najbitnije je, znači, to vi što imate te tegobe i probleme zdravstvene, to može da se očisti akutno, ali međutim, što je najosnovnije, treba da se osposobi organizam, da se sam bori protiv toga, a za to postoji paleta biljaka, međutim, biljkama se nalazi biljka Sperula odorata, ja reći ću na latinskom, i koja eliminiše, znači, tu sklonost organizma da se stvara pesak, mulj i kamen. Jer zidovi mokraćne bešike, ako se ne očiste kako treba i mokraćni kanali i bubrezi, onda se to ponovo, ja to kažem malo možda i grubo, ali to se ponovo tovari i to je jedna veoma otežavajuća okolnost za organizam. A sad, recimo, postoji čaj, tintura za sve to, je li tako? Jeste. I dobro, naravno, javit će se vama, pozovite nas posle, daćemo vam kontakt sa Bogdanovićem. I koliko bi trebalo to da se uzima dugo? Pa, otprilike najmanje... Naravno, da se razumemo, gospodine Bogdanoviću i sa gledalcima, naravno, poštujemo zvaničnu medicinu i lekove i terapiju koju sprovode, ali od biljaka i od trava ne može čoveku da šteti i naučno dokazano da je to
alternativna fitomedicina, tako, koja i tekako može da pomogne. Da vam samo kažem da kad se uz oficijalnu medicinu, koja ima primat, znači o njoj, o tome ne treba ni da se diskutuje, tako je, ali uz oficijalnu medicinu, ako se alternativni način lečenja, znači fito i apiterapija, primjeni kako treba i znači ako se uskladi, onda je 5 do 6 puta uspešnije izlečenje i nema nuspa. Jeste, jeste. 5 do 6 puta. Jeste. Tako da, ako dozvolite, ja bih sa 2 rečenice. Kad sam gostovao zadnji put kod vas pre Uskrsa, vi ste kao novinar istraživač izuzetno dobru temu dali, da se usredsedimo samo na 2 biljke. A te 2 biljke su vesnici proleća. Znači, vi ste na Koprivu i na Sremuš. E sad, šta je bilo? Epilog svega toga, znači rezultat mog gostovanja je bio da sam ja posle 3-4 dana bio na Bojaninim vodama. I da vam kažem, gospodine, toliko sam bio zadovoljan, znači sa srcem zadovoljan, kad sam video tamo oko onog planinarskog doma preko 50 vozila parkiranih. To je bila, znači, to područje sa ovim našim, znači, meštanima iz Niša. To vidi se kako sakupljaju Sremuš, neki su me i prepoznali pa pitaju i ja dok, jer ja ga koristim kad se pojavi, ja dok sam razgovarao sa njima uzmem pa po neki list pojedem i ljudi su oduševljeni jer znači mi smo uspeli, prvo što ste vi dosta gleda na televiziji, ali uspeli smo da temu da nametnemo nešto koje zaista pomaže organizmu jer kaže imunitet. Imaćete, kaže, imunitet, dobar, mi ćemo da vam damo to i to. Imunitet se stiče godinama, godinama se i gubi. Jer imunitet je, šta je, to je sposobnost organizma da kad naiđu i virusne infekcije i bilo koja vrsta bolesti, da se organizam uz oficijalnu medicinu, alternativnu, ali organizam kad se sam izbori, to je, znači, imunitet. I zato sad želimo, gospodine Bogdanoviću, da kažemo da ne pijemo samo čajeve raznorazne kada se razbolimo, što je vrlo često kod nas praksa. Ja kažem, do duše nije ni naše nacionalno piće, ali svakako čajeve treba konzumirati redovno. Treba započeti dan, bar nekoliko puta u toku nedelje započeti dan sa šoljom čaja ujutru kad se ustane. Više, znači, mnogo su delotvorni, ako je to mešavina od nekoliko mnogo lekovih tih biljaka. I ako se usredsredi sve to, jer vi ste rekli malo pre influence i ova virusna obolenja. Jer treba da znate da jedan taj koji je oboleo od virusnih obolenja, ako prođe, znači dođe u neku, znači gde je veća grupa ljudi, on može 10 do 15 lica od njega da prihvate, da se zaraze, a pogotovo ova virusno obolenje, jer sada je zatvoren prostor, tu su znači i bakterije i virus i sve, i onda mnogo, ko je imunološki slab, on ne može da se odbrani. Znači, obavezno se razboli. I prvi simptom je grbuckenje u grlu, kijenje i suzem u oči i sutra dan u krevet. Temperatura, sve polomljeno, jeste. Da čujem i vas. Dobro jutro. Dobro jutro. Htela sam da pitam, čuo sam da u rakiju, kad se stave više vrste biljaka, da je to dobra rakija. Konkretno, vi biste pravili neki koktel? Ne, ja sam videla da piju takvu rakiju, pa me interesuje da to nije otrovno. I ovako sad ćemo. Da li je dozvoljeno, mi imamo lincuru, imamo stomakliju, imamo te rakije, a znamo da ja nema šta nisam vidio. I nanovaču, stave listove od nane, pa stave hajdučku travu, pa dobije ta trava aromu. Da li je to štetno ako se... I da li moramo da vodimo računa koje trave stavljamo u domaću rakiju? To je primarno. Ajde pričamo o tome malo. Prvo, znači, mora da se obavezno da se odrede koje lekovite biljke mogu da se stave tu. Ja ne koristim koren lincure jer oni ima lincura rakija, ali ona ima poseban način pripremanja. Međutim, ja iz familije lincure, znači od takozvana otodovka, ona je isto lekovita, čak Rusi nju više koriste nego koren lincure. Dokazano je da je mnogo lekovita. Ali da vam kažem i korenov sistem, ako izvadim, a tomu odem u prirodu, ja sam je uništio ili ovo. Ipak treba da poštujemo te biljke, ali treba biljke takozvane amarum biljke, biljke koje imaju eterična ulja i te biljke koje zaista mogu da pomognu. Naprimer, koje su to poželjne? Da, eto, gospođe. Kičicana.
Koje? Kičica, takozvana. Kičica, da znamo. Onda može da bude hajduška trava. Hajduška trava, dobro. Onda ova otodovka može da bude... A žalfija, nana, uraki? Može da se stavi žalfija, može da se stavi nana, može da se stavi plod kleke, znači plod kleke, ali malo da se... pre toga da se znječi. I da ne stoji dugo ta kleka u rakiji, jer će da rakija da bude gorka. Meni su na Zlatiboru pričali, evo, zrno kleke, stavi to u lozu, neka stoji 40 dana, do 2 meseca plafon i vadi. Onda može i plod aronije, jer to je izuzetno... Aronija? Plod aronije, da, da, da. Dobro, ajmo da čuvamo sljedeće pitanje. Halo. Halo. Izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Ovdje je Slađana Gero. Draga mi je Slađana, izvolite. Hoću da pozdravim gosta i da kažem da svakodnevno pijem čaj i zaista obožavam da pijem čajeve. I imam dva pitanja. Prvo pitanje je šta ako čaj odstoji više od 10-15 minuta, da li je posle toga opasan da se pije? Mislim, da li nije dobro da se pije? I drugo pitanje je da li samo pomoću čajeva može da se izleči, da kažem, polip na jednjaku. Eto, ja to imam i pijem neke čave i šta bi mi vaš gost preporučio da pijem za taj polip? Koja je boljka? Problem? Polip. Polip. A gde se nalazi polip? Polip na jednjaku. A na jednjaku? Da. E, ajmo prvo da odgovorimo. Hvala vam, Slađana, hvala vam puno. Prvo, čaj. Da li će on neka svojstva da izgubi ako stoje biljke malo duže u njemu, zato ono, vrela voda, pa poparimo kašikom suvih biljaka, pa onda kažu to stoji do 10 do 15 minuta, šta ako zaboravimo, prođe pola sata, pa šta ako napravimo dozu za ceo dan od 1 litra, da li taj čaj gubi neka svojstva tokom dana ili mora se pije ono kad se rasladi u narednih sata, dva, kako vi gledate, šta kaže vaše iskustvo? Pa ja uvek pripremim čaj uveče za sutradan. Znači, ništa mu ne fali, možda 24 sata na sobnoj temperaturi, jer to su biljke koje imaju taninske materije, znači to su prirodni konzervansi koji ne dozvoljavaju uvrenje. Do 24 sata, ništa duže. I imate biljku, na primjer, filipendulu, lulmariju ili spireu ili heksapetalu, to su takozvana suručica koja sadrži salicil, acetilsalicilnu kiselinu i heliotropin, izuzetno lekovita i kvalitetna biljka za čišćenje krvi i uopšte za dobra za organizam, ona treba da stoji najmanje 10-12 sati. Tako piše i u uputstvu, znači stručna literatura kaže. Tako da neće ništa da škodi ako se dobro usklade, znači vrste lekovitih biljaka i neko stoji slobodno. Ja uvek tako praktikujem. E sad, imamo li neku travku koja može da pomogne u lečenju polipa na jednjaku? Pa na jednjaku polipi može da se očisti, ali to treba da bude mnogo, znači to je ova Petrovac i on je izuzetno dobar, ali mora da bude veoma kvalitetna biljka i timijan da koristi, ali treba da se i inhalira, jer timijan u odnosu na majčinu dušicu ima 23 puta više eteričnog ulja, jer polip je jedna vrsta, znači iz rasline i parazita koji ako se ne sanira, on može da nanese, znači, kasnije i teže tegobe nego kao što je polip. Imamo dva pitanja koje se tiču bakterija u organizmu, ali pre toga još jedno uživo pitanje. Kandida i helikobakterije, ima li načina i mogućnosti da se to leči? To je prvo pitanje, ali da čujemo uživo pa ćemo na sva tri onako. Izvolite. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, slušamo vas. Ja ću samo kratko. Može? Da pitam, trenutno pijem Rastavić. I on mi dosta pomaže čisti bubrege. Halo? Slušamo, odlična biljka. Ja sam čula i čitala na internetu da pomaže i za zglobove. Za? Za zglobove. E, samo mi recite isto za ovo kuvanje. Da li on ne sme da se kuva, samo da se potopi? Ja ga tako pijem, provri voda i samo se stavi ovaj čaj. I kad se otopi 2-3 sata, onda ga pijem. Da li treba da se kuva ili da se isto samo otapa? Hvala lepo. Hvala lepo. Kada provri voda, sklonite i onda stavite
znači koju god količinu čaja da ovaj hoćete, otprilike za jednu solju od 2,5 decilitra do, od 2 do 2,5 dovoljna jedna supena kašika, jer stavit će mnogo lekovita biljka, mnogo zdrava biljka i diuretik biljka. Ona možda se kaže, može da se ukomponuje skoro u svaku biljnu mešavinu, s tim što morate da pazite, postoje dve vrste rastavića. Postoji takozvani konjski rastavić koji ima alkaloide, koji je štetan, znači, ali on je koristan ako se od njega prave lekovite kupke za koštani sistem i za zglobove, ali ovaj rastavić niski, koji raste, znači on je lekovit. U vlažnim područjima, tako isključivo. I najlekovitiji je rastavić koji se nalazi u kukuruzištima, znači gde je kukuruz, pa kad se okopa drugi put kukuruz, znači kad se podgrne drugi, i onda on krene mlad, međutim kukuruz sprečava letnje sunce da ga sprži i taj je najkvalitetniji, znači toliko je... To možemo i Veselinoviću da poručujemo prvom gledalcu koji se javio, koji ima problem sa peskom u Google. Može i to. Da, izuzetno lekovit. Ajmo još jedno uživo, halo, izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, slušamo vas. Goran ovdje iz Topanje između Trstenika i Krušica. Drago mi je, izvolite. Pozdrav, teo sam da pitam travare da li ima neki čaj protiv šećera. Protiv? Šećera. Šećera, aha. Ajmo da čujemo. Šta bismo to ljudima... Jel imate... Niste na insulinu prvo to? Ne. Imate povišeni nivo šećera? Da. Šta bismo mogli preporučiti za te ljude koji... Pazite, za dijabetes... Znači, da, kad je u pitanju samo lek, kad se koristi samo lek, može mnogo da pomognu biljne mešavine. Ja radim biljnu mešavinu sa 30-ak i više biljaka i to veoma uspešno. Među tim biljkama se nalazi i biljka Galega officinalis i, ajde da kažem, i drugu biljku, to je smilje, koja pomaže pankreasu i regeneriše ga i obnavlja. Ja sam imao situaciju jednu pre možda desetinu godina, jedan slučaj da je jedan moj poznanik koji je imao 15,5, znači te jedinice šećera, i onda je trebao da koristi tri vrste lekova. Međutim, ja sam ga uputio da, on je me pitao za čaj, ja sam ga uputio da konsultuje njegovog lekara, da li da počnemo malo sa čajevima, pa da vidimo kakvi će rezultati da bude. I istina, to je bilo mart, to je bio... Doktor si složio, tako? Doktor je bio saglasan. To je bio mart mesec. On je od marta do novembra meseca u tri navrata uzeo po 300 grama čaja i njemu je pankreas se vratio i on nikakva više nije imao probleme kad je u pitanju, znači, dijabetes. Jer dijabetes, pored toga što, znači, se nalazi, što imaš više šećera u krvi, odnosno pankreas je oslabio, on postepeno, u dužem vremenskom periodu, on uništava bubreg, uništava oči. Znači, to je takozvani, da ne kažemo, tihi ubica, ali ako se život, znači, usmeri kada se koristi svakodnevna ishrana, ali i obavezno kretanje, a ne statika, pomaže. A budite na direktnoj telefonskoj liniji da odgovorimo Gordani za kandidu i helikobakteriju. Ima uz leko, uz antibiotike, uz neke preparate, sigurno da ne može da nam šteti od nekih čajeva. Znate kako, problem je sada kod kandide i heliko, ali posebno kod kandide, da ona, bez obzira koje lekove da koristite, kad se prestane, pošto je to parazit koji ima kao svrdlo, znači bilo gde da se, on se ušrafi, on kada se uništi, on ostavlja ove kolone, znači ostaju spore koje kasnije ponovo egzistiraju i onda kad rezistira on, u nekoliko puta je veća količina. E sad, ja sam imao situacija gde je bilo i po 200 kolonija koji su imali, neka devojčica na broju 6 gore, ona je imala 6 godine, od rođenja je imala, ona je bila koža i kost. Predno nekoliko godina, to dete sada ide u školu u trećem, četvrtom razredu osnovne škole, ona ima 4 ili 5, jer svaki, znači, živi čovek ima nekoliko tih kolonija, ali ako je imuno... Ako je taj broj veći, onda imamo čajeve za to koje bi mogli da pomognu lečenju. Mnogo ima efikasnih gilja. Priroda šta kaže za to? I to je veoma efikasno, ali ne rezistira i ne šteti organizmu. Šta bismo mogli preporučiti za... To je idu 20-ak jednih lekovitih biljaka, međutim biljkama je osnova solidarnosti.
ali Dago Virga Aurea, znači ja ću reći... Ono što je jako bitno, Zorane, mora se jasno vodi računa koja biljka ide s kojom. Ne možemo vrlo često sami da pravimo mešanovinu, takođe ono što ste naučili i od vaših predaka i od ljudi koji su imaju, što kažemo, dugačak travarski staž, to je koja biljka s kojom ide i u kojoj količini, jer... Na svoju ruku praviti te koktele je vrlo riskantno. Da vam kažem jednu stvar. Ovo što ja radim, ovaj hobi, više od 30 godina. Ja toliko imam stručne literature i niko ne može da kaže ja znam sve. Znači, to mora non stop svakog dana da se usavršava i da se prati literatura, ali sigurni da budete da ja sam... Toliko imam literature da mogu da izađem za doktorat, da branim kad je u pitanju lekovito bilje. Ja posedujem i majstorsko pismo od Zanatske komore. Da, dobro, tu i sertifikat i zvanično vaš čaj je odobreno od Zavoda za zaštitu zdravlja. Od instituta, da. Instituta i to je nešto legitimno. Ne bismo na pamet, gospodine Bogdanoviću, doveli čoveka u studiju i pričali o tim stvarima, to da se razumemo. Da vam kažem, ja mogu da idem na svim prezentacijama i mene je toliko žao što u Nišu mi toga više nemamo. Da čujemo nekoga na vezi i da odgovaramo. Naravno, prisutni ste vi, čuli su ljudi za vas i mnogima ste pomogli. Pa nadam se vama. Halo, izvolite. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Pozdrav vama, vašem gostu. Hvala. Htela bih da postavim pitanje. Čerka mi radi u zdravstvu, pa od onog talka koji se nalazi u rukavicama, pošto menja oko 100 pari rukavica, na rukama se pojavi crvenilo kao alergija. Da li postoji neki čaj, mešavina neka koja, na primjer, da pere ruke u to, da obloge stavlja ili nešto, to počinje da je svrbi... A išla je kod lekara i oni kažu promeni profesiju. Kako će da promeni profesiju kad je ona medicinski radnik? Jao, da. Evo sad, ajmo da kažemo. Pa nije loše. Puder ostaje na rukama, očigledno da taj puder iritira ruke i tu je alergija neke fleke. Nije loše povremeno... Premazati, nije on neku tinkturu, neku masu. Nije loše povremeno da uzme tinkturu od hajdučke trave, onda od žalfije. Tu je dobar isto i rastavić i dobar je... plućnjak, jer i ova biljka što sam malo prepomenuo, filipendula ulmare i heksapetala, ali ona mora da koristi te biljke, jer da funkciju tih znojnih i lojnih žlezda da poboljša, jer kod nje je to, znači tamo zbog posla sve, njihova funkcija umanjena i zbog toga i nalaze te tegobe i problemi. Da, jednostavno zatvoriš te pore, te znojene lojne žlezde, ne znam koliko, 5-6, 8 sati i ostavlja trage. Ima li neka mast, nešto? Pa može. Tu stalo gledamo na televiziji, reklamiraju se kreme, hidratanta, ne hidratanta, noćna, dnevna krema za lice, za telo. Za sve to, a šta kaže narodna medicina? Ima li mast neka? Ali postoji na bazi gaveza, znači korena gaveza, nije loš ni list ni cvet da se pije čaj od njega, ali od korena gaveza, ako se dobro to uskladi sve, i domaća kuhinska mast, ajde da kažem i od mangulice, mast ove svinje što nema mnogo malo i kolesterol. Pa jeste. Ako meso od mangulice ima manje holesterola nego piletina, mlada piletina. Interesantno. To je dokazano. I onda, znači, to nije loše. Može uveče više puta da proba i jabukovo sirće ili vinsko sirće, domaće. Znači, ne ovo iz prodavni, ne ovo iz što proizvodi industrija, da. I to nije loše da premaže. Ali to sve na bazi, znači, može i kantarion da se koristi. Kantarion je biljka koja bi trebalo se nađi u svakoj kući i to smo već pričali, gospodine Bogdanoviću, kada cveta tamo krajem juna, početkom jula meseca, da se stavi u neko maslinovo ulje, da odstoji, može i da ostane, ništa ne šteti. Možda stoji i godinu dana. I na suncu, i za opekotine, za promene na koži, ja sam probao za one letnje morske opekotine, to je čudo kako deluje bolje od makove kreme. Mada ne treba doći u tu situaciju da čovek ima opekotine. Ajmo mi, beli slez, čudesna biljka koja pomaže i iskašljavanje i probleme oko
pluća, te respiratorne infekcije. To nam beše povod, ali nekako nas druga pitanja preuzeše, pa ne rekao smo neku reč o tome. Beli slez ako se koristi, da li list, cvet ili koren, koren. Mnogi greše što uz beli slez kada koriste, na primjer, ako dođe do veće bolesti, kad je u pitanju antibiotik i sve. Ili, znači, što je lekar što je preporučio, i ako se koristi beli slez uz to, znači, beli slez neutrališe, potpuno eliminiše dejstvo lekovito od lekova. Znači, beli slez sa antibioticima nikad ne treba uzimati. Jer to je dokazano, to i stručna literatura kaže. Može kao monokomponentna biljka da se uzima, znači za ispiranje, da se pravi čaj i sve, ali kada se uzima antibiotik ili, znači, koje oficijalna medicina preporuči, beli slez uz to se neko, jer on neutrališe rad antibiotika. I da vam kažem, mnoge stvari koje mogu da, znači, to influenza i zapalenski proces, pogotovo sada ova virusna obolenja, mnogo pomažu biljke miloduh, majčina dušica, hajdučka trava. To su te naše biljke, timijan isto. E sada, najosnovnije je to što treba naći, na primjer, meni je imperativ da ja hoću da nađem ili rtanjski naš čaj. Ja kažem opet da naš rtanjski čaj odavde iz Sićeva mnogo je bolji nego na planini Rtanj. Sjećam se tog belog sleza, pa pričate o upotrebi antibiotika i sve to. Sada jesmo nešto smanjili upotrebu antibiotika zvanično, ali dalje smo na evropskoj lestvici broj 1 po upotrebi antibiotika. Sjećam se kad sam bio mali, su pedijatri u to vreme uz neki acetisal, uz neki lek za snižavanje temperature prepisivali beli slez. I nije ono odmah ćemo injekcije, odmah ćemo kriacil, pentraksil, ja ne znam, palitraks i ostale kapsule i antibiotike. Već sam ja vrlo često uz neku osnovnu terapiju za sniženje temperature uglavnom pio taj beli slez. Tako su lekare pričali u ono vreme. Mislim da se filozofija lečenja takođe oko vremenom malo promenila. Znate zašto? To je sve zbog profita. Šta je u pitanju? Ne znam, ali nekada nije bilo kapsula. Prekladiš se, imaš temperaturu, prepišeš ti beli slez. E ti, misli, kupiš beli slez i piješ. Imamo domaću komovu rakiju, pa imamo andol. Rastvori se andol u komovu i izvrši se, znači, masaža, sve kao rukom od nečega. Ajmo dalje. Halo, izvolite. O, jesmo odustali, budite na vezi, završimo. Idemo dalje, 415-07-03, imat ćemo vremena za još dva pitanja. Onako, brzinski prođe vreme. Šta bismo preporučili sad? Hajdučku travu, dakle te čajeve? Miloduh, majčinu dušicu, timijan, to su plućnjak, takozvana pulmonario officinalis, to je biljka koja ima salicilac i salicilnu kiselinu u sebi, koja je izvanredna iza, znači, ova influentna stanja. Pored toga što leči, znači utiče na pluća, ona mnogo snižava temperaturu, znači te zapalenske procese dovodi, što kaže, u normalnu situaciju i uništava je. Jer kad uzmete, uskladite ove biljke što smo nabrojali, kad ih uskladite, onda iz vas izlazi toplo. Jeste jara neka, ja znam kad radim inhalaciju sa bosiljkom, pa to je, čini mi se, sve iz glave. Ima takozvana neka veren trava koja može da zameni 4-5 vrste biljaka. Majčinu dušicu, može matičnjak, može bosiljak, ali to je mnogo lekovita biljka. Matičnjak, to ste mi pričali pre par godine i probao sa tim matičnjakom, kakav lek za blagodet u želucu i za smirenje. Za srce i za srce, za sve. I sad ćemo da čujemo vas. Halo, izvolite. Dobro jutro, Marina ovde. Drago mi, Marina, izvolite. U vezi glave i vrtoglavica, šta bi preporučio i ako možemo kontakt da dobijemo telefon? Može, evo ovako, kontakt telefon 542-062, ali zovite ga za jedno sat vremena kad ode kući. U redu. Ima tu i mobilni 064-339-7220. Jesam li pogodio? Pročitao dobro. Dakle, 542-062 za jedno sat vremena i 064-339-7220. Marina Jeremić pita da li neki lekovi mogu tu vrtoglavicu i glavobolju. Znate kako, to je u pitanju i cirkulacija, ali u pitanju ja imam
jer mnogo teško doći do kineske literature, jer Kinezi su neprikosnoveni u svetu kad je u pitanju lekovito bilje, jer oni imaju tradiciju preko 5000 godina. Ako kažemo da Indija 200 godina koristi, tek 200 godina idu za lekovito bilje i sve, a Kinezi. E sad, po nekoj kineskoj recepturi ja imam znači, biljnu mešavinu mogu da uradim, ali to radim, ja svaku biljnu mešavinu radim namenski i zove se zbogom migreno. To kao rukom odnešeno. Ali ono što, Zoran, izvini što prekidam, ali ono što je osnova u čitavoj priči, to je da baš kao i sa lekovima mora da postoji kontinuitet. Ako popijemo jedan čaj, nećemo osetiti nikakve promene. Ako pijemo čaj nedelju dana, možda imamo osjećaj da nam je malo bolje. Dva, tri dana, čaj to mora da ima veća efekta. Jer... Efekta, dobro, ali da se ne nadamo preterano. Tek posle sedam dana, čaj mora se pije u kontinuitetu mesec dana, malo duže. Pa da osjetiš neku blagodet. I da postane navika. I što najbitnije, nema nuspojava, nema negativnih, ovih pojava, jer koliko god da je ta biljka ili mešavina lekovita, sigurno neće da nanese štetu. Imamo nekoga na vezi, ali pre nego što vas čujemo, samo da kažem ono što bi želeo da istaknem ovog jutra, to je čudesna moć propolisa i polenovog praha, što ne bih nekako zanemario u ovoj našoj priči. A sada čujemo pitanje, pa ćemo prvo propolis da komentarišemo. Halo. Halo. Izvolite. Ja sam jedan deda iz Šumadije. Odakle zovete, oprostite? Iz Kragujevca. E, drago mi je. Dobrodošli u naš program, dobrodošli u Niš. Bolje vas našao. E, drago mi je. Sve najbolje želim Nišu i vama lično. Hvala lepo. Da vas čujemo. Da li, ja sam se uključio pred 10 minuta, možda ste već pričali. Da li gospodin ima nekakvu čarobnu travku za starije muškarce? Da budu kao pastuvi. Ta ne znam. Sad mora se malo našalim sa vama. Zora nije sadio afričku šljivu o kojoj se priča, ali ja znam jednu stvar koju mogu da vam kažem. Hvalili su se neki tako ljudi u najboljim godinama da im onaj rtanjski čaj u kontinuitetu jako, jako pomaže. Ajmo... Hvala vam puno, dopalo mi se ovo pitanje. A jeste smisao života u tome? I sada, znam da je mnogi nasmijalo i oduševilo, ali takav je naš Šumadinac, ali jeste poenta života u tome da budemo što vitalniji, što zdraviji i u punoj snazi, zna se na koju snagu mislimo. Rtanjski čaj je čudo. I afrodizija, između ostalo. O afrodizijacima pričamo. I hajdučka trava je dobra. I hajdučka trava. Polenov prah obavezno. Znači, livački med, pošto ja njega izuzetno cenim, i onda plod oraha, plod lešnika, znači ovih biljaka. Nisu kao energetskih, je li tako? Da, ali ima kompleks vitamina B, tu je vitamin E koji zaista pomaže za libido muškarca. E sad, ja nekome kad me pitaju, kad insistira sve, ja kažem, pa dobro, nabrojim u neke biljke, ali kažem, nije loše uz to da ima i gajde. Da mu malo svira gajde i onda sve će da bude bolje. Dobro, znači, rtanjski čaj na mesto broj 1. Obavezno, da. To je definitivno dokazano. Da podiže libido. Njegova lekovita svojstva i do dan danas nisu do potpunosti, znači, ispitana, jer ima više varijeteta, ali ja opet tvrdim da naša sićevačka klisura, to je botanička bašta. Pričali su mi i sa Sliških planina i Sićeva, ovako, ljudi u najboljim godinama, koliko im pomaže taj rtanjski čaj. Jeste, ali rtanjski čaj je dobar i za respiratorne tegobe. Onda dobar je i za bešiku, dobar je za želudac, za crevnu floru. To je mnogo lekovita i antikancerogena biljka. E, da, jeste. Ajmo sad u dve, tri reči o propolisu. Propolis je čudo. Znamo ono, inficira se usna, propolis 2 dana, ali ne treba preterivati. Propolis ima u sebi alkohol. Koliko? 90% alkohola? Pa, najkvalitetnije sam 70%. E, sada ja radim... 70, jeste. Moja tinktura, znači ja što radim na bazi propolisa, ona sadrži 20-30 lekovitih biljaka, jer to su biljke koje imaju eterično ulje. I propolis je antibiotik budućnosti. On nema nuspojave. Na njega, znači za propolis, kapi i tinkturu, može da se kaže da nijedna bakterija ili virus ne može da mu
odoli da mu smeta, da mu, jer on sve živo uništava i to je najosnovnije, da to su naš, najveći, što kaže ono pčele, najveći su radnici, najvredniji radnici koje stvaraju, znači taj pčelinji vosak, pčelinji, da, vosak koji je izuzetno dobar i kao antibakterijski i antiseptik. Izuzetno, znači, nema, ako se uradi dobro ta tinktura sa biljnim mešavinama, to ne postoje efikasnija sredstvo za, za svakodnevnu upotrebu. Naravno da priču ne možemo da završimo, jer iza vaše priče stoji 30-ak godina hobija i još 20 godina izučavanja i upoznavanja, maltene pola veka sa lekovitim biljem. Bog čaj ćemo da preporučimo, naravno. Evo još jednom kontakt, 542-062, Zoran Bogdanović, 064-339-7270, prijatelj naše televizije. Pa koliko dugo se družimo? Sigurno 10-ak godina ovako. Pa, ja mislim da 15 godina. 15 godina. Jeste. Ako, znate kako, ne 10-ak, nego 15. Znate kako, kad me neki susretnu, koji koristio, korisnik, koji je uzimao moj čaj, pa kaže, da li je moguće, ja sam se lečio godinama i nikako nisam mogao da, da se izlečim, a vaše biljke i vaše biljne mešavine su mi pomogli, ja nemam te, te gobe. Ja gledocima mogu, Zorane, da kažem da znam čoveka vrlo dugo, mnogo dugo i znam koliko je ljubavi uložio u čitavu priču i znam kako gleda i ljubav i energija i pažnja. I zaista, za Zorana Bogdanovića ovo što radi jeste smisao života. Dakle, nije gledao na profit. Nije gledao na profit, pa, više na onu, drugu stvar. Pa znate, na ovaj način... Jako, mislim, profit je bitan u čitavoj priči, ne, ali... Ovo što ja radim tu nema profita ako budem pozitivna nula, jer ja... Znam, upravo... Znači, pređem možda godišnje i po 10-12 hiljade kilometra, da bih, jer ja hoću da stvorim biljku da, i da nađem kvalitet biljke do perfekcije, da samo ja odem na taj lokalitet i niko više. I tu kad dođemo, one samo što ne kažu, evo nas, dobro što si došao. I, ali morate da humano biljku uberete i kad je ona iz ekološki zdrave sredine, tu mora da budu rezultati. Hvala, Zorane. Idemo mi na muziku za Srpsku novu godinu u Parku Svetog Save. Sviraće naše komšije Leskovčani sa dobrom profesionalnom karijerom, jako popularni kod mladih. Tropico Band, jedan od hitova njihovih iz 2017. u naredne 3 minuta.